Nada ti je u seriji partnerka, nije ti u životu partnerka, ljudi stalno misle to jedno te isto. Ti imaš potrebu da to objasniš ili... Ne, meni je to jako zanimljivo. Nek misle šta god hoće, možda su u pravu, možda nisu u pravu, ali svakako Milicu jako volim i Milica mi je jako, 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 jako draga osoba.